Imali smo problem jedan, bez dinara smo bili. Oteo sam negde 400 grama koke ili pola kile muze. I ajde, reku, da prodamo tu. Verovatno ovi ljudi se drugiraju. I uzem one paketiće, pravim, da prodajem. Mi smo išli ceo dan, pešačili tu po toj transžurci. Nismo imali dinara. Voda se plaća, žedni, crkavamo. Sad, danas se ne plaća više voda u Holandiji na transžurkama, da znate, zato što su dosta njih potrkali od žeđi, pali u nesvijest i umrli. A tad se plaćala voda. Sad ja sam razmišljao, prodat ćemo jedan paketić tog kokaina, kupit ćemo vode i da jedemo. Mi smo ceo dan prodavali, nismo prodali ništa. Zašto niste prodali? Pa sad ću ti objasniti. Dolazi čovjek kod mene uveče negde. Potrkali smo, ne možemo da izađe, daleko smo ušli par kilometra. Sve oko narod, gusto. Dolazi čovjek, nudi mi kokain, trava, dođi vam. Šta je, šta je, šta nudiš? Imam sve, imam travu, imam ekse. To je neki Holanđani. Daj bro, reko, čovječe, o čemu se ovde radi? Reko, ponosa neku koku, neće niko da kupi. Kaže on, pa jesi ti normalno, ovo su sve studenti, oni su skupili drogu 7 dana unapred. I kaže, njima je skupo da kupe kokain. Reko, tako? Tako. U Srbiji, u Holandi imaju pare za kokain, a holandski studenti nemaju. A nema niko pare za kokain, verujem. Ko uzima kokain? No, nemam pojma. Evo, ja nisam mogao da prodam to i podelio sam po srpskom klubu sve ono što sam imao. Drži, reko, ovo ne može ni da se proda ništa. Koliko si otimao kokaina, obično? Nisam nikad oteo preko kile kokaina. Čak što nisam, nemoj da misliš, ti sad ješ po ceo dan da otimao drugu. I to sam radio samo, moraš da znaš, iz razloga kad mi nestane novca. Moram nešto da uradim, a da ne udaram na porez, da ne pljačkam zlatar.